I pitao sam danas opet, objasnite mi zašto su ljudi u pritvoru. Pošto svi kažu da nisu ništa uradili. KFOR, NATO vam kaže da ovi ljudi ništa nisu uradili, da su sedeli, da ih je NATO uvukao u taj krug. Da nikog pipnuli nisu. Zašto su izubijani? Zašto su uhapšeni? Nema odgovora. Zašto je neko donio odluku da zabrani ulaz srpskoj robi na Kosovo i Metohiju? Što se pravite svi naivni? Znaju oni svi sve. Razumeju svi sve, nego to je njihovo čedo protivpravno napravljeno 99. godine i onda formalizovano 2008. godine u divljanju nad Srbijom bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, pogazili sve međunarodno pravne norme i sad moraju sebe da spasavaju od svega toga i zato ne možete to da kažete tako jasno i glasno. I zato smo mi u tako užasno teškoj poziciji.